Dajte to treba da ih snima neko, ili da su to za njih. Ne znam koliko ovaj dugo možda snima. Ja prekinem. Oni ti dali. Vi snimaš. Znači ja, daj. Grozno snima. Ja. Zdupali. Napravio patrolu. Nastalo je. Kad je ona toliko slaba. Da, zamenili su se. Sale stavio onu čupavu. Znači ujutro. Gdje god stanemo ovaj, to bi se utrpao kadar. Krupan kadar. Daj mi cigaru crku. Mnogi su, pa što da se neće pravati? Ja sam se zaledjela. Ime si šta? Eno ga, tu je snovica. Da, ceo otišla kući, zaledila se. Spalio? Našla sam se naslavio na sikiru. Da progovari, čuće ti neko glas, čuće. Plaći ti to? Pa vidim se okreći, čuće se. Eno, provalijete i ono. Ko je onaj tamo? Koji? Ono. Vidim da Katarinca da natara na nas. Ja što ti ne poješ? Spali. Evo je. A ti bilo. Ne tiče. A? Dobro.